Batiša, brate, možeš malo ka meni, pošto radimo za spot. Ja sam Subotić Goran iz Instituta za transfuziju krvi i stručni saradnik Bigla Date Lufting. Znate kako je, mladi su zainteresovani, ali treba im na pravi način prići i dati im prave informacije. To Crveni krst, Institut za transfuziju krvi radi kroz neka popularna predavanja u okviru onoga edukacije, motivacije učenika završnih razreda srednjoškolskih obrazovnih centara, ne samo u Kraljevi, nego širom cele ove naše države. I kada im priđete i kažete određene stvari, oni to zdušno prihvate. U svakome od nas, pa i u tim mladim ljudima, budite sigurni da postoji ta jedna žica čovjekoljublja, samo je treba probuditi. Ali ako mi stalno širimo neku negativnu energiju, od toga nećemo dobiti taj potencijal koji se krije negde u njima. I oni hoće, žele i mogu. Imao sam situaciju gde su me mladi ljudi oduševili, evo navešću, Novi Pazar, kada su mi rekli, pa nemojte, ti mladi ljudi dolaze da ne bi dva dana išli u školu. U tom trenutku, kada je trebala akcija u ekonomskoj školi u Novom Pazaru da bude, Crvena zvezda je gostovala. Oni nisu išli u školu zbog bezbednostnih razloga. Ja sam zamolio direktora da me pusti da održim predavanje i da pusti ekipu da radi sutra dan u školi. Razgovarao sam sa tom decom. Oni su došli od 120 učenika, 80 ih je došlo. Samo da da krv, jer je samo ekipa Instituta za transfuziju krvi bila tog dana u školi. Znači da mogu da garantujem da toj deci nije osnovni i jedini motiv ta dva slobodna dana, nego da imaju tog altruizma u sebi, samo ga treba probuditi i na pravi način im kazati zašto se krv daje i zašto je to uopšte dobro. Zašto je to dobro bez koga se ne može, kao vazduh, kao voda. Nažalost, to je još uvek tako danas. I mislim da jednim radom i Crvenog krsta i Instituta za transfuziju krvi može se doći do određenih rezultata koji će biti zavidni, možda jači nego i u Norveškoj, i u Danskoj, i u Švedskoj, koji kažemo da su najjači u okviru davanja krvi. Budimo i realni. Ne može uraditi ni Crveni krst, ni Institut za transfuziju krvi bez podrške opšte zajednice, pa i podrške vas kao medijskih kuća, i vas kao novinara koji će promovisati davalaštvo krvi na pravi način, u onom pozitivnom smislu, a ne da tražimo samo neke zamerke, neke začkuljice i neke afere što se tiče ne samo zdravstvene zaštite, nego ne dozvoljavam u onom smislu ne da branim svoju kuću, ali Institut za transfuziju krvi radi po najvišim svetskim standardima i u to budite sigurni. Gde ima lepše rečenice od one koje je Duško Radović izgovorio? Ono što drugim ja dajemo i činimo ne osiromašuje nas, već naprotiv čini nas bogatijim. I to neka nam bude zvezda vodilja u okviru onog našeg doprinosa koji možemo priuštiti svim onim ljudima koji čekaju na našu dobru volju. Mi smo volonteri Crvenog krsta Kraljevo, kluba mladih Danike Dace Petrašinović i vi gledate Lufting! Pa mene je u Crveni krst privukle su me same akcije i to što Crveni krst radi, zato što je human i želela sam da pomognem ljudima koji samim tim nemaju dovoljno mogućnosti za nešto i da budu srećni i samim tim sam i ja srećna. Pa takođe isto zato što sam ušao u jednu human organizaciju koja mi jako pomaže i takođe i ja njoj. Upoznao sam nova poznanstva, nove prijatelje i drugare i zato što je to neka humana stvar koja pomaže ljudima.